Pozdrav ljudi, N-Gamer Srbija ovdje i nastavljamo sa igricom Unturned. Malo sam tu počeo da napređujem, našao sam dobar ranac i sve živo i da, želim da vam se pohvalim za moj gold account. Kupio sam ga preko Steama, jednostavno besplatno je. Uj, žedan sam. Gdje sam ja stavio? Naučio sam puno recepta za ovu igricu i evo, napravio sam i farmu. Baš je lako. Igrica je rastura, nego samo da... Kako lepa voda. Guc. I da, to je sve. Napokon nastavljamo sa Unturnedom opet. Da vidimo da li možemo nešto poboljšamo. Znači, našao sam i Timberwolf, najbolji snajper. Nego... Šta sam htio da kažem? Ej, da, krenut ćemo sada da pravimo horror film Duh, part 4, to jest drugi deo od onaj, kao nastavak, ajde tako da kažem, i to je to, samo što će snimci još ređe sad izila i zašto ja sad dobijam, i zato ja evo sad dobijam duplo experience-a zbog premium. I eto ga, 300. Pa za to žvakije možeš kupiš. Shields, to mi ne treba. Ma dobro je sve. Kako lepo, mogao sam da dodam i shaders. I sad je neka fora što sam gledao na internetu, baš sam danas kupio ovaj gold i tamo sam video da ima neki hakovani gold ili tako nešto. To ima. Hakovani. I to sad fora ono što svima se dospjelo, ja prebašam što danas kupim. Nego, neću. I da, ne znam gdje sam izbacio naočare. I sad laga. Dalje ništa. Da li to dozme? Penjima se. Nego... Gdje su ovi? Light? Da, on nabija laser. Ne! Svaka mi čast. I sad ne mogu da trču. Znači, u današnjoj epizodi planiram da napravim jednu kuću, samo da nađem nešto čisto ovdje da... Evo ga, ovo mara, svaka mi čast. Znači, ovo smanjuje i ovu vodu i ovu gladu. To puno. Dressing, brate. Šta sve nađeš ovdje? Što laguješ?
I Alice bag, to ja već imam. Lepo. Nego sad odmah idemo da seckamo drva i da počnemo da pravimo kuću. Ajde, noge, oporavite se više. Napravit ćemo i garažu, nego, eto. To ja sam to i napravio mjesta, nego možda će mi trebati više, da vidimo. Sad se dobije experience kad drva saskamo. To je cool. Ajde, snijeg. Ma blizu sam mi do max mene. I baš sam se pitao šta se dodalo u ovaj update i nešto baš mi se to svidjelo, da vidimo. Nije to. Gdje sam to ostavio? Nije mogu, evo ga, Lapula Tracer. Znači, ta municija je jedna od najjačih i plus je za ovaj snajper, Timberwolf. Dobro, pa mi nastavimo. Tu planiram negdje da stavim kuću. Evo. Koliko beše treba? Pravo da napravimo one pilare. Gdje sam stavio sekiru? Ne sekiru, testeru. Dobro, to može pomogne. Sekiro. A, tu si. Da stavimo odmah ovdje pored farme kuću ili... Napravit ću ja za svaki slučaj stikove. I puno pilara. To je dosta. I mislim da mi trebaju 3 ova. Pil, to mislim da su one dobre. Ubit ću se. To su one dobre. Sad komuniciram. Jao, i ova jeziva muzika, pa kude je sad ovo da pojedem? Gle, ne mogu ni stikove da pojedem. Jao, mene se ostrava ovako da igram. A, muzika, jao, ne mogu ovako da igram, ne mogu. Ne mogu ovako radit, ne mogu ovako radit. Ne smaraj. Trajalo je tačno 3 sekundi.
Znači, za sad mogu samo one zelene. Te zelene su sigurno dobre. A, učinila mislim. Daj, zelene. To su već dobre. I pusti vodu. Znači, pink i zelene su najbolje. To su jedine. Crvene su otrovne. Ljubičaste i one pale i plave isto vam daju halucinaciju. A isto vam smanjuju vodu i glad. A ovo će biti jedna velika lepa kuća. Ok. Ostavljaj se. Ne znam se. Dobro. Treš. Da, počela je glupava škola. Za sreće pa sad subota. Danas subota. Šest. Sva drva mi koristim ovdje. Ma ajde. Lepa velika kuća. Secnu. A daj, sad sam stikovi. Ne treba mi stikovi. Čim završimo kao ovaj prvi sprat i završit ćemo epizodu. Gdje su drva? Za svaki slučaj ćemo da izrušimo puno njih. Pogledaj, sam se prepunio ovoliko. Pa koliko to? Tako već vam. Ponekad padnu samo stikovi, ponekad ova drva samo. Zato volim ovaj AliSpec. Tam. Prvo pilari. Možda nisam trebao to. I tamo. Sad imamo samo za nekoliko ova. Da napravimo još njih.
Ups. Tako je već bolje. Ovdje će biti ulaz. A to je bio zadnji. Ne samo zombi. Lagovali malo. Jedan headshot. Ok, ja ću restartovati server ako ovo. Kako beše kroz se pravi? Tu. Polako, ali sigurno završavamo s kućom. Samo tu još vrat. Ok, ovako ćemo. I evo nastavljamo, internet mi se crashovao na nekako, nemam pojma, ali nastavljamo, želim da napravimo ovu kuću što je premoguće. I ovdje sad da završimo, možemo i krov. Idemo. Još vrata samo trebaju. To sam sad tek shvatio. Krov se ovako beš nekako pravi. Ček. Mislim da je dovoljno. Da. Ovako mora nekako se postavi. Neki lag. Dobro, nastavljamo. Okay. Jao! Šta tu radim? Sam ja normalan? Jao, nisam normalan. I opet skupljamo drva.
Nakon ne bi imali ni dovoljno. Da li će se ovo rendovati ili šta. Idemo, ajde. Sakupljaj brže. Još koliko mi trebaju ovi? 3. Imamo za još jedno, samo nam fali. To nam, njam njam. Nego, idemo, Ajde, još malko mi fali da završim ovo. Eto kako se pravi najobičnija kuća u Turnedu. Nije najobičnija, nego najposebnija. Ćoj. Eto. I to bi sve bilo, ljudi, od mene, samo što smo vrata zaboravili. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav! Možete mi postavljati pitanja. Ako želite dodati vašu omiljenu igricu. Ako želite dodati vašu omiljenu igricu, samo lepo ostavite pitanje na YouTube-u. Ajde da, ovi moji fanovi